Mi se ponovo vraćamo o temama iz obrazovanja. U ponedeljak 2. septembra počinje nova školska godina za sve đake, osnovce i srednjoškolce, a takva situacija je i za buduće đake, prvake, ali i sve ostale učenike u osnovnoj školi Olga Milošević u Palanci. Da li je sve spremno za početak, za prvi dan škole, i šta đaci mogu da očekuju kada je u pitanju osnovna škola Olga Milošević? U jutarnjem programu razgovaram sa direktorom Darkom Dimitrijevićem. Darko, dobar dan, dobrodošli. Evo, nekako približio nam se 2. septembar. Da li je sve spremno za prijem najpre đaka prvaka, a potom i svih ostalih učenika? Dobar dan, bolje vas našao, hvala na pozivu. Kao što ste rekli, u svim obrazovnim ustanovama u našem gradu, u našoj opštini, pripremamo se za doček prvaka. Tako je slučaj i u našoj školi. Evo, ove godine, hvala Bogu, osnovna škola Olga Milošević možda se pohvali sa 3 odeljenja prvog razreda u matičnoj školi u Smederevskoj Palanci i sa još 8 učenika u područnim školama. Ukupno 80 prvaka ove godine je upisalo osnovnu školu Olga Milošević. Zaista jedan divan podatak za sve nas koji smo zaposleni u školi, jedna poruka roditelja i građana Smederevske Palanke koliko imaju poverenje u našu školu. Mi to poverenje moramo da opravdamo i zato smo u proteklom periodu u toku ovog raspusta letnjeg iskoristili priliku da uredimo našu školu i da je pripremimo za doček svih učenika, a naročito prvaka, za koje to, eto, njima je to jedan vrlo važan trenutak u životu, početak školovanja, i mi želimo da im ostane u najboljem mogućem sećanju. Evo, mi smo imali prilike da vidimo da vas je juče posetio i predsednik opštine Smederevska Palanka i sam se uverio da je, dakle, sve spremno za prijem novih đaka prvaka, ali moram da vas pitam, s obzirom da vam stižu novi đaci prvaci, vi ste i direktor škole, a i na neki način pedagog u školi, pa jedan možda savjet za đake, ali i za roditelje koji možda imaju previše očekivanja od svoje dece kad krenu u školu, pa da budu najbolji, jednostavno da ipak budu deca. Apsolutno, i naša država i naše ministarstvo je prilagodilo plan i program rada upravo toj činjenici da je deci i dalje u tom prvom razredu, u početku školovanja, igra na prvom mestu. Najbolje bi bilo, što se i mene tiče kao čovjeka koji dolazi iz te struke, da deca kroz metod igre dobiju nova znanja. To bi na njih ostavilo najmanje posledice, jer znate i sami da je obrazovanje i početak bilo kog drugog vida posla u životu svakog deteta jedan vid stresa. Mi moramo da se trudimo kao pedagozi i kao ljudi koji su zaposleni u obrazovanju da to za decu ne bude stres, već da to dožive onako lepo, kao jedan novi trenutak i u kome će oni biti 8 godina u jednoj novoj školi, u jednom novom prostoru za njih, i da sve prilagodimo da oni budu srećni i zadovoljni, a ne da doživljavaju stres ili neku neprijatnu situaciju. Nadam se da će nam to poći za ruku. Što se roditelja tiče, jedan savjet, šta njima poručujete? Pa, roditelji najbolje znaju šta je za njihovu decu dobro. Neka se sete samo njihovih početaka i kako je to bilo za njih, i neka se prema tome odnose prema svoje deci. Nije lako, roditelji danas imaju zahteve, imaju ambicije. Mi ćemo se potruditi da i njima skrenemo pažnju, da zajedno sa njima nađemo najbolji model za njihovu decu. Ipak treba pustiti decu da odraste. Svakako treba ih pustiti da odrastaju, da uživaju, ali i da uče i nove stvari, da stiču nova znanja. Vi to u školi možete da im pružite, imate dobar stručni kadar, a to smo se uverili i prethodnih godina. Realizovali ste brojne projekte u vašoj školi, da li će to biti nastavljeno i u ovoj školskoj godini i u narednim godinama? Pa mi se iskreno nadamo da ćemo zadržati taj nivo rada, kvaliteta rada u našoj ustanovi, jer samo tako možemo da ostanemo u vrhu kad je i broj učenika u pitanju, kad su radna mesta naših zaposlenih u pitanju. Trudit ćemo se, daćemo sve od sebe da kvalitet rada ostane na ovom nivou koji je bio do sada. Sami znate da imamo jako puno projekata u kojima smo uključeni kao škola i kao obrazovna ustanova. Nastavit ćemo i dalje tim putem. U dve škole u Smederevskoj Palanci, u školi Herojan Muker i u školi Olga Milošević, Ministarstvo telekomunikacija je
je instaliralo mrežu za internet, AMRES mreža se zove, Akademska mreža Republike Srbije, koja za cilj ima da u ustanovi obezbedi kvalitetnu internet konekciju koja je neophodna da bi ove sve tehnologije koje danas postoje u obrazovanju i koje kroz nastavna sredstva se nalaze u školama mogli da funkcionišu. Mi smo jedna od, mi i kažem Hero Ivan Muke škola smo dobili tu novu mrežu i ona će značajno poboljšati uslove rada u našoj školi. To sve povezujem sa razvojem digitalnih kompetencija kod nastavnika, ali i kod učenika. Danas je jedno novo vreme, mnogo brže, sa puno novih tehnologija. Mi se trudimo da našim učenicima u našoj obrazovnoj ustanovi obezbedimo da uče na najsavremenijim nastavnim sredstvima, kako bi išli u korak sa Evropom i sa modernim načinom obrazovanja. Eto, to je možda dobra poruka u kom će se smjeru naša škola u budućnosti i dalje nastaviti da razvije. I sad moram da vas pitam, dakle, polazak u školi zapravo za jednog đaka, pa eto prvaka, predstavlja jedan novi način života, drugačije se vreme upotpunjuje, a vi to u školi možete da učinite i kroz vaš dnevni program i celodnevni rad i produženi boravak, da. I dakle sve ono što može da se pruži detetu da dobro nauči, da bude bezbrižno, da roditelji budu sigurni da je dete u dobrim rukama, da. Imate i ulazak u školu, ne možete tako bilo ko da uđe u školu i kontrole svega. Pa to su takođe tendencije u obrazovanju, da samu ustanovu učinimo bezbednom i za učenike i za zaposlene. Vi znate da smo mi u protekloj godini uz pomoć sredstava koje su roditelji donirali školi uspeli da ugradimo kontrolu pristupa, tako da ko nema karticu on mora da prođe jednu proveru naših đaka koji su dežurni, oni u suštini znaju sve ljude koji mogu da dođu u školu, a roditelji i drugi učenici, kao i vi koji sarađujete sa našom obrazovnom ustanovom, imate mogućnost da ste te kartice za kontrolu pristupa dobili. Tako smo mi učinili našu ustanovu za, i eto je još jedan nivo bezbednijom. Što se tiče produženog boravka, što se tiče tog vremena provedenog u školi, vi znate da se u Smederevskoj Palanci, u samom gradu, nastava odvija u dve smene. Ove godine u prvoj smeni su učenici od 5. do 8. razreda u prve dve nedelje, a u drugoj smeni će biti đaci prvaci i svi ostali u nižim razredima. Od 13 časova njima počinje nastava. U tom slučaju naš produženi boravak počinje da radi još od 7 sati ujutro. Deci je tu obezbeđen smeštaj. Produženi boravak ima neke svoje principe u kojima radi, ima tačno raspored aktivnosti koje je neophodno da učitelj, stručno osposobljen učitelj koji u boravku radi u toku dana izvrši. Te aktivnosti su pored ishrane dece u našoj kuhinji, samog, u ovom slučaju na primjer doručka i ručka, u međuvremenu su sportske aktivnosti prisutne, slobodne aktivnosti, gledanje televizije koja postoji u samom boravku, ali i priprema za školu, znači izrada domaćih zadataka i svega što su učitelji prethodnog dana dali deci da urade kod kuće. Tako da, faktički, dete danas u ovom vremenu u kojem roditelji rade po čitav dan, u kojem imaju puno obaveza, a kada krenu u školu u našoj obrazovnoj ustanovi, ali znam da je slučaj u drugim školama u Palanci, mogu da ostanu čitav dan, a roditelji da budu sigurni da im je dete potpuno bezbedno i da pritom izvrši sve svoje obaveze kao učenik. Tako da popodne kada se vrati kući, ostaje samo da provede vreme sa svojom porodicom. Vi ste u samom centru grada, vrlo frekventne saobraćajnice prolazi pored vaše škole i autobuska stanica, dakle i tu se vodi račun o bezbednosti dece i tu opet roditelji, čini mi se, ne moraju mnogo da brinu, tu ste vi i vaši kolege da vodite računa. Pa tako je, mi smo imali dosta problema u prošlosti kad je u pitanju regionalni put, a naša ulica Francuska, sa saobraćajem, jednom velikom gustinom saobraćaja koji je prisutan tu, ali je opština se postarala postavljanjem ležećih policajaca da se saobraćaj uspori i sad da tu imamo značajno manje problema. U principu svi brinemo o bezbednosti učenika, samo školsko dvorište sa druge strane prema ulici Olga Milošević je zatvoreno sa svih strana
i kada je veliki odmor ili mali odmor i kada učenici dođu u taj deo škole, uvek su tu dežurni nastavnici koji dežuraju i, i u školskom dvorištu ili učitelji u, tom, u nekom slučaju kada su mlađi razredi u pitanju. Tako da za sada nismo imali, do sada nismo imali problema, hvala Bogu, nadam se da će tako ostati i u budućnosti, mi ćemo se starati da bezbednost đaka ostane na ovom nivou na kom je bila do sada. Evo, pomenuli ste 8 prvaka, bit će u vašim područnim odeljenjima, u Vodicama i Pridvoricama, da li je tamo možda nešto rađeno tokom leta i da li je i tamo sve spremno? Pa trudili smo se u selu Vodice da sredimo ogradu koja je bila propala kroz vreme, dugo godina tamo ništa nismo ulagali, tako da smo ovog puta sredili ogradu koja je prema putu Vodičkom i sredili smo tamo osvetljenje, sredili smo teren i kompletno smo svi pomoćni radnici zaposleni u školi su bili tamo nekoliko dana, sredili smo školsko dvorište, mislim da će biti baš lepo i da će i meštani i sela Vodice koji to školsko dvorište koriste za rekreaciju, za provode tu vreme, biti zadovoljni, ali da će i učenici i učitelji koji u toj školi rade takođe biti zadovoljni i urađeni. Mi u budućnosti u selu Vodice imamo jednu akciju i nameru da uradimo i fasadu škole. Do sad smo prikupili jedan deo sredstava, mi zaposleni u školi kao i meštani. Nadam se, treba nam još sredstava, nadam se da će to do kraja ove kalendarske godine da ćemo to uspeti da skupimo i da ćemo moći da tu jednu divnu školu koja se u Vodicama nalazi ovako obnovimo sa spoljne strane i da ćemo i svi biti na kraju ponosni jako na to. Prijem đaka prvaka kod vas u školi je u ponedeljak u 13 časova. Da, u ponedeljak u 13 časova. Spremni smo budući četvrtaci, znači ove godine učenici koji idu u četvrti razred pripremili su program za buduće prvake. Ja ću se obratiti prvacima i njihovim roditeljima, a nakon toga će učitelji koji sad uzimaju prvi razred uzeti svoje đake i sa njima otići u svoje učionice i započeti školovanje njihovo dakle, na taj način. Dakle, ponedeljak, 8 sati, je li tako, ujutru kreće? 7.45 više razredi, da, a eto kažem, niži razredi i prijem prvaka o 13 časova u osnovnoj školi Olga Milošević. I kreće nova školska godina, kreće prvo polugodište, čini mi se da ove godine nema jesenjeg raspusta i da... Da, dobro ste upoznati, vi to znate, odlično, sve to lepo pratite, nema jesenjeg raspusta, imamo par pauza nekih, ali morat će da se radi novi izazovi, nova školska godina za nas zaposlene u školi, za đake i roditelje. Darko, hvala vam najljepše za gostovanje u jutarnjem programu i evo, možda još samo da kažemo svim đacima da se lepo odmore još ova dva dana i da orni krenu u ponedljak u školu. Sad, da li će svima to odgovarati ili ne, ostaje da se vidi. Ostaje da se vidi. Hvala vam na pozivu i naravno đaci da iskoriste lepo vikend da se odmore pa se vidimo u ponedljak.